dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu opet ćemo izvlačiti iz kutija s papirićem. Ali ovaj put iz jaja. I prvo će Gaga da vam predstavi svoj jastučić, pa ću ja svoj. Moj jastučić, u stvari to je Dunjin jastučić, ali sad je malo moj. Inače, ovo je moja kuca, zove se Daffy. A da, i ja imam ovu specijalnu mašnu koju mi je pozajmila Dunja. Samo to mi je kupila njena mama. Da, i imam ovu ogrlicu, čekaj. Ovu ogrlicu koju mi isto Dunja pozajmila, koju smijem da nosim samo sad i da je... To mi je kupila njena mama, već sam njenom podrekla. Već sam njenom rekla. I sada ćemo mi da izvlačimo... Ako niste znali, to jest, meni Dunja mama svaki put upropasti video. I smeje se. Kao ja sam. I tako je ona. Da. Dobro, zato što si ti malo smišna. Idemo. Dunja sad izvlači. Možeš mu reći, inače ćemo da se... Ne lupaj! Dobro. Ajde. Dunja izvlači pitanja. Znači ovaj koji nismo. Ja čitam, Dunja daje odgovore. Ti si slaba da ja ću. Lasa. Ma daj mi. Koliko godina imaš? Super, znači da uvedeš naše drugare u klip, da im kažeš koliko imaš godina. 6. Bravo! Koliko si stara. Evo, stavit ću ih ovde, pored. Ajde, može dalje. Izaću ovdje. Wow! Evo. Ajde. Ne mogu da otvorim. Kaže, da mi opišeš tvoj kućnog ljubimca. Da? Tvog kućnog ljubimca. Da ti kažem? Kaži mi, ko je tvoj kućni ljubimac? Kućni ljubimac mi je sve. Kako sve? Šta sve? Pa imam prasići. To su ti kućni ljubimci. Kućni ljubimci. Pa ne, Dunja, kućni ljubimac ti je kuca. Pošto mačke nemaš. Imaš mačke? Ne. Dobro, znači kuca. Da, imam kuca. Koliko? 5. 5? Ja sam samo za Heru. Tako mi zove kuca. A druge kako se zove? Joj, jedna je mnogo smašno ime. Koje ime? Bureka. A da, znam i za Bureku. Njena mama je Roksi i od Belke je to njena mama Roksi. Imam Bureku, Roksi, Belku, Gricka i Heru. 5. Dobro. Znači sve su devojčice, samo je Gricko dečak. Da. Dobro, ajde. Imala sam jednog belog. Zove se Beli. Dobro, ajde, izvlači. Sada ću od ove dva. Eci, peci, pec. Ajde ti kaži, eci, peci, pec. Eci, peci, pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica. Eci, peci, pec. Dađe. O, izvini. A ništa, daj da pročitam. Opa, piše. A da, gdje si ove godine bila na letovanje? Na letovanje? Na moru. Pa gde? Kako se zove država? U Grčku. Stvarno? A da se sjećaš kako se zove? Mesto Haniot. E, to sam htjela da te pitam, svaka čast. Može dalje? Dalje. Evo žele ovaj, za šut. Dobro. Znam da stoje uvek najdrže jaje. Evo. Kaže... Aha, šta voliš da radiš za vikend? Kad ideš u preškolsko, šta voliš da radiš? Pa... Volim da radim... Pa malo ona da dođe kod mene, pa da se imam neki blog. To najviše volim. Samo to? Mhm. Pa dobro... Možda volim možda malo da se igrim, da volim, da crtam. Pa to ne malo, nego mnogo voliš da crtaš. Mhm. Ponekad idem gore pa gledam se nešto na televizoru i doma nekad gledam nešto. Da. Dobro, znači to. Ajde dalje. Imamo još samo 1, 2, 3, 4 jaja. Još, koliko 4 kad ima 5? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, dobro. Ajde. Poslednje narandžasto. Da vidimo šta piše. Inače, njena je omiljena moja zelana i žuta. Dobro, koje ti je omiljeno piće? Ledeni čaj, da to znaš.
Ledeni čaj. Mislila sam da je neko gazirano piće. Pa možda dva. Ti to ne znaš šta piješ. Zašto se mama ljuti? Da, ne voli, Dunja ne voli gazirano piće. Ne, smo sam otala da vas prevarimo. To samo jedan, dva, tri, četiri. Još četiri. Ali žuta. Da, hajde dalje. Što je ovdje unutra jednu klipu? Ja prvo što piše. Hajde vidi što piše. Ali ja ne znam. Lepo pitanje. Da li imaš brata ili sestru? Nisam ne rekla da sam pisala. Nisam, to je bilo iznenađenje. Odgovori na pitanje. Kako da kaži? Pa da li imaš brata ili sestru? Imam brata, samo što se još nije mi rodio. Znači treba da se rodi. A da li još računaš za koliko dana treba da se rodi? Pa, još nisam. Ona je crtala, mama je nacrtala 60... Ej, sad ko je? Čekaj da završim. Ko je? E, sad ko je? Što si pomešala? Nema veze, vidjet će. Mama je nacrtala 65, valjda, cvjetića. I kad prođe jedan dan, ona prešvrlja cvjetić. Tako je trebala da dođe do nula. Ali pošto gospođica nema kad, ona to više ne broji. Ali za mjesec i po dana rodit će se beba. Da. E, koja ti je omiljena igračka? Igračka. Igračka. Igračka, ne znam. Omiljena igračka ti je igračka. Pa, s kojom igračkom najviše voliš da se igraš? Najviše volim da se igram sa... Pa... Da li mogu da kažem šta najviše volim da radim? Pa, kaži, ajte. Da crtam. I da volim. Tako. Pa, mislila sam da najviše voliš da se igraš... Barbikama. Pa vidiš da sam upravo. I Pepa Prase. I Pepa Prase. Malo prot kad sam ja došla, ona se samo igra sa Pepom, Pepom Prasetom. I se suzi šip, inače Pepa i... suzi šip. Pepa suzi šip. Ti nemaš stvarno suzi šip? Nemam. Ja sam mislila da imaš. Daj. Ovo će gno igrica. Kako igrica? To je bilo. Postavila sam ti pitanje koja ti omiljena igra. Si rekla da ti je ne ljudi se čovječe. Pa ne, nisi. Oh no, nešto sam pogrešila. Ne, koja ti je omiljena životinja? Konj. I divlja. Konj. Imam dve. Aha, dobro. Žirafa i slon. Žirafa i slon su ti divlje životinje omiljene. I zebra. I zebra, a zašto? Zato što je žirafa visoka, a slon zato što je jedi kikiriki. Nije valjda da ti voliš kikiriki. Ti voliš kikiriki? Da. Pa onda si i ti slon. Slonica. Slonica. A kako se zove beba od slona i od slonice? Slonče. Slonče. Ajde. Ajde slonče malo. Ti si malo slonče. A ti slonče. Hvala ti. A mama je slon. Evo ga. Koja ti je omiljena igra? Mijenjati se čoveče. Da, to smo mi počele da igramo i pošto je Dunja počela da gubi, ona više nije želela da se igra. Ne, to si već pročitala, to smo već pročitala. Dunja više nije želela da se igra i... Sad ćemo da nastavimo. Šta? A ja da izvlačim pitanja, nećeš? A, da. Hoćeš? Čekaj, samo da... Ja ćemo da postavimo, pošto je preškolsko, to ćemo njoj da postavimo za školu, ali da? Ja ne idem u preškolsko. Mi smo kraj vidam. Ajde, malo da pomoću. Ja ću da ti smešam, a ti možeš mu reći. Ja da izlaču. Da, da ću da si ti odlaču. Mu reći moraš. Ajde, vidim. Da vidimo šta kaže. Gdje si bila na letovanje? Pa ja sam bila na dve ekskurzije, ali ja nisam bila... Na moru. Da. Bila sam, bre, sam te zvala da vidiš vodu, da vidiš more. Bila sam, ali nisam bila kad je bila sezona, nego sam bila kad? Kad si bila? Ne, ove godine sam bila, kad sam bila velika. Bila sam početkom... Kad si bila velika, pa sam je velika. Početkom maja i početkom juna. Znači, tako. Bila sam u Bugarsku i bila sam u Bosnu i Hercegovini. Što će mi pogodiš u koju ruku mi je naravno stoje i to ćeš da izabereš u koju ruku. U ovu.
To! Pobeda! Čekaj, ja nešto za staču skondizaciju. Ej, ne smaš da bežiš. Piše koje mi je omiljeno piće. Ja najviše volim da pijem Coca-Colu. Pogodi me nešto u glavu. Najviše volim Coca-Colu. Hajde, Dunja, treba da izvlačim još. Evo ti... Ma nema više da bežiš iz klipa. Sedi tu, budi mirna i lepo se komuši. Koje je žute jaje? U ovo. To, pogodak! Dunja, sedi. Uradi u moju glavu. Čak da nija, evo ga iz mene. Koja mi je omiljena životinja? Šta misliš ti, koja mi je omiljena životinja? Krava. Bravo, krava jedna. Sedi ovde. Moja omiljena životinja je pas. Evo, izvukla sam ovo pitanje, pošto ti ne želiš da učestvuješ u klipu. Sljedeće pitanje je moj kućni ljubimac. Pa to je lako. Moj kućni ljubimac je pas. Koji se zove kako? Max. Max, tako je. Kao Max? Ne, to mu je kraće ime. Zove se Maximiliano. Stvarno? Da, to mu je pravo ime, samo ga ja zovem Max. Zato što je kraće. I ja ga zovem Max. Pa svi ga zovem Max, redko ko zna da se zove Maximiliano. Da. Maximiliano. Zato što sam gledala jednu seriju gde se jedan glumac zvao Maximiliano. Maximiliano? Da, je bio mnogo lep. I morala sam, Maxa da krstim Maximiliano. Ja sam ovo izvukla već. Nisi, evo ga. A to si mi ti izvukla pitanje? Ne. Ja, šta li si sad pomešala? Koliko imaš godina? O, imam mnogo. Ajde, možeš da kažeš. Da li ti znaš koliko ja imam godina? Ne. 23. Moja čika, to je njen brat. Stvarno je ova reakcija na moje godine, da. On je budio 20 godina. Moj brat? Da. Stvarno? Sveća se kad smo tražili broj 2, on je kupio roze svećice. Da, on je kupio roze svećice, a nisu bile dva. A znaš šta, bijelo je staru čuturu, ti nisi bila. A sad imaju ovde kod nas u prodavnicu. Ja. Ja sam rekla Snežidana. Kaže, koja mi je omiljena igračka? Pa... Naravno ja. Znači, Dunja, jel ti meni čitaš misli ili šta? Pa vidim da mi čitaš misli. Sad ću da vam pokažem moju omiljenu igračku. Dođi, omiljena igračko! Evo je moja omiljena igračka! Ja najviše volim da maltretiram i da sidram s njom i da je moja igračka. Eto što je ovo! Najviše volim da je njavi! Tetke su veliki napasti. Napasti. Najviše volim nju da gnjavim. Dobro, šta je moja igračka? Da, ama taj papirčić sam već pročitala. Jesam, to je bilo za godine. Vrati se u klip, evo još tri pitanja, brzo! A ti da vidiš nas. Pa ovo pitanje sljedeće je... Ui! Dunja, sedi ovamo. On se zove Maximiliano. Jeste, sedi. Šta radim za vikend? Spavam. Sedi lepo! Šta? Da snimaš klipove kod me. Da, ja dođem da snimam klipove sa Dunjom. Evo ga Dafija. Učim... Isto, Dafija. Nekada. Učim... I snimam klipove, i učim, i snimam klipove, i ništa drugo ne radim. Hoću da vam pokažem dva moja... Dobro, sedi, evo završavamo klip. Gdje možem kamenčića? Evo ih, moj dva kamenčića. Ja sam izvukla sljedeće pitanje. Koja mi je omiljena igra? Sedi. Moja omiljena igra je... Ja. Ne, ti si mi omiljena igračka. Omiljena igra mi je... Ne ljuti se čoveče, ali kad se Dunja ne ljuti. Kad se ljuti, onda ne volim više tu igru, onda volim Monopol. Zašto je Monopol? Zašto ono kod mene... Ne, to ne volim. Zašto kad si došla kod mene one pare što ima? Lažne, što smo se igrali. E, to je Monopol. Da li imaš brata ili sestru? Ej, pa ti si već rekla. Da, ali ti treba da kažeš. Ja treba da kažem da ja imam mlađeg brata. Koji se zove? Ja imam mlađeg brata. Nenad. Nemaš još, treba da se rodi. Koji će kako da se zove? Koji će se zove Despot. Despot? Ili Lav. Ili Lav. Ili, šta si biše rekla? Maksim. Da. Pa, ja sad glasam da se zove Lav. Voljela sam da se dozove Despot, može zato što ti si Dunja, on Despot, da budete na isto slovo, ali možete se zove Lav.
Slovo A. Strašno. Na slovo A počinje njegovo ime. Kako na slovo A? Pa, znaš da još nije slovo. Šta? Ne znam još slovo. Pa ne znaš slova, ali ako je, na, ako je despot, onda počinje na slovo D. Dobro, Dunja, dođi sad da odjavimo klip, to bi bilo sve za danas. Pa se mi vidimo u nekom narednom klipu. Ajde, igračkice moja. Oh.